i policiju pobjeđuje ljudi danas igramo Spades. To se zove to kako se pravilno zove AC of Spades. Izvinite što nešto ne pričam, pošto nekad se zanesem u ulici, pa nemojte da se ljutite. Ovo je mnogo teška igrica. Ja mislim da je ovo mnogo teže od Kantera. Jest? Ovo je mnogo teže od Kantera. Šta je Kanter za ovo? Mnogo dobro igrica. A ne samo što je igrica dobra, nego igrica je recimo mnogo se lako zanimljivo je dok igraš. Nije uopšte dosadno. Ovo je glupo, mora da se čeka. Moram se malo prežurim gore. Mnogo teško je nego u ovom klipu želeo bih da pozdravim Martina Gobelića, Martina Krušanina, Aleksu Sajića, želeo bih da pozdravim The Fantastic Gamer AS, njegov kanal će da bude u deskripciji. A ja sam trebala, a što sam da sad mom drugu treba da stignem internet. Sad, čim ja mi stignem internet, igramo zajedno. Pošto sad mu ne stavim nekoliko dana. Pa ne možemo sad da snimamo sa njim, ali možemo da igramo mi. To neće nas da spriči da mi snimamo. Neće spriči da snimamo za YouTube. Tako da očekujte klipove. A sad znam da je on Goranaj. Joj. Sad teško. Oni grade most. A ja čekam da kada oni se grade most. Da, idemo. To je sad možemo brzo da stignemo do gore. Jo, što smiješ, što je teško.
A da, ja sam rekao da mnogo teže kanter za igricu nije ništa. Ova igrica je preteška. Očekujte dosta klipa, ne pišite u komentaru ako želite još klipova, ako vam se ne sviđa kako je moja igra. Vidim predložite. Ali ako nam većina se sviđa, a neko mi se ne sviđa, onda ćemo također staviti. Ajde se ubijem što mogu da čekam. Eto kolika mapa. Ovo je malo teška mapa. Ali moramo nekako da idemo. Mislim, ne da pređemo, nego da pobedimo. Nego, gledao sam Maxim, kako je Maxim for Games. On igricu kida. On dobro igricu. Samo problem je što sine, kakav. Dobro, oni sad su mene kilovali, ali ja sam bio kilovao. Sad ću mi da se vratimo gore. A da, ja ću da stavimo The Fantastic Gamer AS u deskripciji njegovog kanala, zašto to mi je kanal od najboljeg druga. Nego gotovo da ako gradi nešto daš, da možete da se. Ja sam baš pokušao bombu, a to nije uspjelo. Uspori metkovi malo. Nešto gore nisam makli. Da ubijemo što više ljudi. Da vidimo koliko sve ima. A kada osvojimo plavu teritoriju, to je to. Pobjeda. Plavi grade moramo da isprečimo. Još što oni pokušavaju da dođu da uzme naš kafer i da mi pobedi. Ali mi ćemo da probamo da se branimo. Na, ko me slušao? To je bilo ljudi sad ove epizode, malo je kraća, sledi epizoda iz najboljoj mapi, vidimo se, ćao!